Dobar dan, hvala vam što pomažete učenicima matematičke gimnazije i mladim ljudima uopšteno. Kako možete nam reći više o vašoj firmi i čime se bavi? Dobar dan, zadovoljstvo je biti gost u matematičkoj gimnaziji, najboljoj gimnaziji na Balkanu, a i u Evropi. Moje ime je Bojan Mitić i predstavljam kompaniju BJN iz Beograda koja se bavi distribucijom i zastupanjem italijanskih brendova u Srbiji. Brendove koje zastupamo su Dungeon, Tudors i raznorazni drugi brendovi. Koji vam je motiv u pomaganju učenicima matematičke gimnazije? Pa nema skrivenih motiva, jednostavno ja lično sam veliki pobornik znanja, obrazovanja i negde i kad sam bio mlad i kad sam završavao svoju gimnaziju, uvek mi je bio ideal da nekako u životu budem uspešan i da mogu sutra da eventualno neki svoj savet, iskustvo usmerim na neke druge mlade ljude i jednostavno to je prilika i da im se pomogne ne samo finansijski ili nekim voucherom, kako smo se dogovorili sa učenicima matematičke gimnazije, već ovako nekim savetima i određenim iskustvom i kojim prenosimo. Možete li nam reći više o fondaciji koju ste osnovali sa vašom sestrom? Da, nažalost, ja sam imao tu nesreću da sam izgubio u koroni oba roditelja u isto vreme, što je bilo jako teško, ja i moje sestre, onda smo rešili da negde u njihovu čast i u slavi njihovog imena napravimo fondaciju koja se zove Dragomir i Slađana Mitić po našim roditeljima, koja ima za cilj da svake godine pomaže mladim ljudima, pogotovo mladim ljudima koji su imali nesreću sličnu našu ili koji su nekog dragog izgubili u koroni, tako da je ta fondacija prošle godine pomogla 18 studenata na raznorazne načine, što finansiranjem njihovih aktivnosti iz obrazovanja, iz sporta, raznim savetima, raznim spajanjima sa određenim fakultetima, sa određenim ljudima koji mogu da im u životu budu od neke koristi i da malo toj deci jednostavno olakšamo. I za kraj, da li ćete nastaviti da pomožete učenicima matematičke gimnazije i da li imate možda već sad u planovima, to jest da li imate sad već planove za dalju saradnju? Pa evo, mi smo danas imali stvarno divan jedan razgovor, vrlo otvoren, vrlo prijatan i za mene vrlo drag. Upoznao sam divne mlade ljude koji su zdravi, koji su pametni, koji razmišljaju jako, jako lepo i koji su vrlo pristojni i to me raduje. Tako da sa velikim zadovoljstvom ću nastaviti da nekako se trudim da im pomažem, ne samo ja, već i moja kompanija i neko okruženje koje znam, pogotovo što sam i sam lično rekao sam pobornik znanja i obrazovanja. Danas sam rekao tim mladim ljudima da koga god zanima da uradi neku praksu ili neku vrstu volonterskog rada, da nešto nauči ili da organizujemo posetu nekih firmi ili fabrika sa kojima mi sarađujemo, bez obzira da li je to iz oblasti elektrotehnike ili informatike, možda da ih pošaljemo na neki kurs, možda da nešto drugo saznaju i nauče. Jednostavno, cilj je taj da damo dobar primer mladim ljudima, da sutra kad oni ne budu više mladi i kad u životu nešto naprave što žele da naprave, jednostavno da to nekako vrate ovom društvu, jer mladi ljudi, budućnosti, generacije koje danas školujemo su generacije koje će voditi ovu zemlju i treba voditi u pravom smislu i sa pravim vrednostima. Hvala vam što ste bili naš gost i hvala što ste govorili za televiziju Matematičke gimnazije. Hvala vama, veliki pozdrav svim maturantima i svim ostalim učesnicima Matematičke gimnazije. Velika zahvalnost direktorki. Imate jako divnu direktorku i imate jako divnu školu i jako zadužbinu koju ova škola nosi jako ime, tako da molim vas da to opravdate i da nastavite uspešno sa svojim životima i da imate lep provod na maturi i na maturskoj večeri. Pozdrav iz kompanije BJN i brenda Dungeon. Hvala.